nisi mi prijatelj, ja sam vidio, ja sam razgovarao sa šefom smjene 8. policijske postaje, čuo sam šta si rekao, zašto sam ja tu, lagao si zašto sam ja tu, rečeno mi je zašto, sad će oni doći, ali to ti nije trebalo. I znam zašto me sprečavaš me i da ne smem se najaviti kod glavnog ravnatelja HRT-a i ti s nekima koji dogovaraš, oni preko tebe sprečavaju mene da dođem, da se naručim, da dođem na razgovor HRT ravnatelja. To ti mene sprečavaš? Ti mene sprečavaš. Ne možemo, zato što mora sve biti istina, ne bude se rekla kazala posle. Ne, sad ja znam zašto ti mene sprečavaš, da se ja ne mogu doći do tajnice i zašto se ne mogu naručiti. Zato što iza tebe stoje neki koji sprečavaju da ja ne rečem gospodinu ravnatelju istinu. Zašto se mene blokira, cenzura? Ne trebam ja ravnatelja, ja se trebam naručiti kod ravnatelja, opet ti ponavljam, i ti mene sprečavaš i tu sprečavaš gospodičnu da nazove tajnicu i da se ja naručim i da tražim termin i nek mi dam broja i mobitela i da kad je slobodni termin da se ne... A ti to sprečavaš jer ti imaš nalog, zato ti razgovaraš sa nekima na mobitel, imaš nalog da mene sprečiš da se ja naručim kod glavnog ravnatelja HRT-a. Sad sve znam što ti radiš, kak se zove. Ne, pa nemoj ti meni kak se zove. Ne. Znam ja sad što ti radiš i zašto tu mi smo već više od 3 sata, sve ja to znam, samo taknuti me ne smete, ali za ovo maltretiranje, za ovo ću ići prijaviti na policiju, tebe osobno, zato što mi ograničavaš ljudska prava, ne dozvoljavaš mi da se najavim kod ravnatelja Hrvatske radiotelevizije. Ti to sprečavaš, ti nisi ovlaštena osoba, za to radiš. A druga stvar, prijateljima svojima kojima se dopisivaš i kojima se stalno javljaš na mobitel, javi da Keleminec neće odustati i ja ću sve poduzeti da do njega dođem. Pa može se onda tvoj Tomislav Špoljar i Marija Nemčić i svi ovi koji to rade cenzuru nad menom, zato što sam pravaš, dragovoljac Domovinskog rata, što sam se borio za Hrvatsku, ja sam zato cenzuriran i sad se ne smije istina znati. Gle, istina se ne smije znati. Ja sam podnio ustavnu tužbu jučer. Isto, zbog kršenja mojih osnovnih ljudskih prava i kršenja Ustava Republike Hrvatske, članak 29 Ustava koji piše HRT mora pratiti sve stranke jednako. Ne nama 29 sekundi, a ostalima 24 sata na dan. Ovima povlaštenima koji su danas u vlasti ili oporba. Znači oni su privilegirani. Ja ne želim biti demokracija, dekor demokracija, to ne želim biti. Ja to neću biti, dekor demokraciji. Onda rećemo totalitarni sistem, proglasimo jednoumlje i niko ne može doći na političkoj sceni osim njih koji su privilegirani, koji su njihovi, koji su rukni kapital, koji su lopovi, koji su politička mafija, koji vladaju Hrvatskom i gaze hrvatski narod. Reci onda to, kako se zove, da štitiš njih i gotovo.